je na uglu petrolejska lampa, svetlost svoju crvenkasto žutu na debelo blato kraj staroga plota i 2, 3 cigle na putu. I uvek ista sirotinja uđe u njezinu svetlost iz mraka i s licem na kojem su obično brige pređe u par koraka. A jedne večeri nekoga nema, a moro bi proć